A sa nama ovog jutra je Jovan Zafirović. Gospodine Zafiroviću, dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U Kolarčevoj zadužbini u Beogradu 19. oktobra završen je 21. po redu Međunarodni festival humora i satire, Satira Fest, a nagradu Vuk Gligorijević, koja se dodeljuje za najbolji aforizam na festivalu, dobili ste vi, odnosno pripala je vama, i za knjigu Glavom kroz stid. Jovane, najpre da vam čestitam i da vas pitam, još jedna nagrada u nizu za vaše delo, još jedna potvrda kvaliteta onoga što radite. Najprej vam se zahvaljujem na čestitkama, pa jeste, sami ste nekako i odgovorili na ovo pitanje, jeste velika potvrda za mene, s obzirom da je na festivalu učestvovalo 39 takmičara, i to iz zemalja, iz regiona, dakle, konkurencija je bila velika, ali eto, žiri je odlučio da na kraju festivala ja budem nosilac nagrade Vuk Gligorijević, koja se inače dodeljuje od 2003. godine, i ja sam, eto, jubilarni 20. dobitnik te nagrade, i zaista sam onako srećan zbog toga, jer aforizmi Vuka Gligorijevića i sav njegov rad je nekako nezaobilazan kada se govori o toj našoj satiričnoj sceni. Dakle, on je nezaobilazan ako želimo uopšte da se bavimo satirom i da pratimo tu scenu koja je obitavala na našim prostorima, i iz tog razloga je nagrada koja nosi po njemu ime velika, a i po tome što su tu nagradu zaista dobijali mnogi veliki aforističari i satiričari do sada u proteklih 20 godina. Pomenuli ste konkurenciju, pomenuli ste da je bilo 39 aforističara iz regiona, pa šta nam možete reći o konkurenciji, ali i načinu pisanja? Da, pa svi ti ljudi pišu na neki svojstven način, naravno, ali o temama koje preokupiraju sve satiričare uglavnom. Koje okupiraju satiričare, da, ali svako piše na neki svoj način i svako predstavlja neki svoj rad za koji misli da će biti najbolji, ali ne samo i najbolji, i najefektniji, jer je tu ogroman broj ljudi koji dolaze redovno da prati Satira Fest. Dakle, Kolarac je uvek pun. Aforizama je bilo stvarno mnogo, i svi su onako bili jaki i efektni kakvi treba da budu, a uvek je to slučaj na Satira Festu, jer nekako žiri i sam taj odabir učesnika drži neki nivo, u smislu da to budu aforizmi koji su zaista vredni i pažnje, i takvi se biraju, jer ako znamo da su na konkursu stiglo preko 3000 aforizama, onda nema sumnje da je selekcija od 39 takmičara, koja je izgovarala nekoliko stotina aforizama, sasvim onako probrana, i to je nekako pokazatelj na neki način te selekcije višegodišnje Beogradskog aforističarskog kruga, da zove ljude i da odabira one, da kažem, najbolje aforizme za festival. Što znači veliki uspeh, naći se i među tih 39. Jovane, ono što mogu ja da kažem, i čini mi se, što se barem meni čini, jeste da vi na neki način, i stičem takav utisak,
pišete onome što nas okružuje. Pre par dana jako mi je bila zanimljiva vaša objava o plusu i minusu na kreditnoj kartici. Da, jeste, moram da se vratim najpred na ovo što ste rekli, da je i uspeh naći se na Satire Festu. Da, svakako jeste uspeh i mislim to je nekako krug ljudi koji su danas nekako hroničari našeg vremena, a za taj aforizam pa jeste, ja se nekako bavim i tim egzistencijalnim pitanjima i tim mukama koje okupiraju običnog čoveka i mislim da je to nekako i smisao, pored naravno političkih i drugih aforizama, i to smisao jer nekako opisujemo stanje u društvu i generalno poziciju čoveka u ovim vremenima i onda u tom smislu moramo da se bavimo neizbežnom temom egzistencije i ekonomije i tog materijalnog stanja čoveka. Za kraj ovog druženja pitaću vas i da nam kažete neke od aforizama, ali moram da se dotaknem i teme sajma knjiga. U toku je sajam knjiga u Beogradu do 29. oktobra, pa mi interesuje da li ćete se predstaviti na ovom sajmu ili ćete možda posjetiti sajam. Pa recimo da bih mogao da kažem pobednički aforizam, a on glasi: naš narod ima pare za crne dane. To mu je za svaki dan. Što se tiče sajma knjiga, neću se posebno predstavljati u smislu promocije, jer je promocija knjige Glavom kroz stid bila na sajmu prošle godine na štandu Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dakle, tu smo predstavili tako da neće biti, ali sam svakako tu i na sajam knjiga jeste kao što slovi praznik knjige, tako da pored mnogo knjiga to su i mnogi susreti sa nekim dragim ljudima i sa nekim ljudima koje ne viđamo svaki dan, a sa kojim smo u kontaktu na virtuelnim društvenim mrežama, tako da sam svakako tamo, mislim, kao ljubitelj knjige i kao neko ko ide da isprati scenu šta se objavljuje i šta se traži. Šta je to što privlači čitalačku publiku u poslednje vreme? Pa da vam iskreno kažem, tu je publika u godinama raznovrsna, dakle ima ljudi od 7 do 77 što se kaže i svako ima neki svoj utisak, ali mislim da ljude podjednako okupiraju sve teme, bukvalno, jer su svi štandovi nekako puni i zainteresovanost za sve neke rodove u književnosti, a i van književnosti u smislu nauke koja je takođe prisutna na sajmu knjiga, odnosno njihovi izdavači, jeste tražena. Tako da nezahvalno je reći šta se više, šta se manje traži, ali verovatno se traži najpopularnije i najviše medijski ispraćeno. To je sigurno za ovu publiku koja se možda ne bavi toliko ozbiljno književnošću i koja prati samo marketing, a ne pravo stanje u književnosti. Jovane, hvala mnogo na izdvojenom vremenu i hvala što ste govorili za jutarnji program RTK2. Ja vam zaista želim još puno, puno nagrada i uspeha. Hvala vama na pozivu. Pozdrav.